Zaista ne želim da razočaram Applejack i Rainbow Dash, niti bilo kog drugog, ali posle tog treninga nemam više samopouzdanja. Možda nismo bile tako loše. Pa, nadala sam se da si ti videla nešto što ja nisam. Znam da naši prijatelji žele da pobedimo, ali kako može ceo grad da računa na nas kada niko nije ni čuo za šutbol? Znam ja! Kako možemo da razočaramo nekoga ko uopšte ne zna ni da imamo ekipu? Ni da ćemo igrati protiv Epaluse. Da, mislim da ne treba da brinemo. Začudilo bi me ako bi se ispostavilo da je ikoga briga za tu igru. Napred, Holivre! Napred, Holivre! Izgleda da je celom gradu stalo da pobedimo u ovoj igri. Prošetale smo po gradu i najavile utakmicu. Da, želele smo da znate da će ceo Ponyville doći da vas podrži. Lepo. Čula sam da ceo grad planira da vam priredi doček nakon što pobedite ekipu iz Epaluse. To će vam sigurno prijati. Jel hoće? Sigurno. Samo sve vreme dok budete putovale do Epaluse, razmišljajte o tome kako svi poni iz Ponyville očekuju vašu pobedu. Sigurna sam da će princeza Celestija doći sutra da čestita. Ako vas to ne raspoloži, ne znam šta će. Ne znam o kakvom raspoloženju govori Rainbow Dash, pošto sam ja veoma neraspoložena. A ti? Hej, vas dve bi trebalo malo da se oraspoložite. Vidite, stvar je o tome. Nešto kad razmišljamo o ponijima i o vama, nema šanse da ćemo... Ne znam kako si mislila da se oraspoložimo kad nema šanse da budemo raspoložene, jer očajno igramo šutbol i izgubit ćemo i svi poni će biti razočarani u nas i nećemo igrati nikad više! Meni se i dalje igra ako ste se zabrinule. Ne shvatam. Talentovane su. Zašto ne žele više da igraju? Možda smo pogrešili jer smo im rekli da svi računaju na njih i nisu mogle da podnesu pritisak. Molim, to su besmislice. Kada poniji očekuju nešto od tebe, to može samo da ti pomogne. I da se uozbiljiš i igraš lepo. Da se pripremiš da sasvim uništiš protivničku ekipu i... I to baš ne zvuči kao Pinky ili Fluttershy, zar ne? Ne zvuči. Toliko smo se usredsredile na ono što je važno za nas, da nismo mislile na ono što je njima važno. Šta ćemo sada da radimo? Pinky? Fluttershy? Znamo da ste unutra, pregledale smo sva mesta u vozu. Možda treba da pogledate opet? Da, zato što se mi ne krijemo ovde. A sigurno se ne krijemo ovde ako hoćete da nas terate da igramo protiv Epaluse. Ili protiv nekog drugog. Tako nam je žao što smo vas razočarale, ali bolje je da vam kažemo sad nego tokom igre. Ne morate da igrate protiv Epaluse. Ne moramo? Ne, mi ćemo igrati umesto vas. Ne morate da se brinete o tome. Ha, zašto niste odmah rekle? Ali ne možemo da pobedimo Brightburna i njegove bez treninga. Pa, potrebno nam je da igrate još jednom protiv nas.